Ako su vam recenzenti knjige Nobelovac Joseph Stiglitz i ekonomska svetska zvezda Thomas Piketty, a o vašem radu, vaš rad javno hvali Nobelovac Paul Krugman, onda mora da ste neko i nešto u svetskoj ekonomiji. Taj neko je Branko Milanović, srpski ekonomista koji je karijeru uglavnom gradio u Americi. Prošle nedelje bio je u Beogradu i to je bila prilika da napravimo razgovor za ovu emisiju na temu za koju je on specijalista. Kako umanjiti globalnu nejednakost i smanjiti siromaštvo i kako ekonomski procesi neposredno utiču na političke procese u svetu. Čujmo najpre ko je Branko Milanović. Branko Milanović odrastao je u Beogradu gde je studirao i doktorirao ekonomiju na Ekonomskom fakultetu 1987. Od 1990. radi u Vašingtonu za Svetsku banku, pre svega u oblasti istraživanja siromaštva i ekonomske nejednakosti u svetu, a bio je i glavni ekonomista banke za tu oblast. Poslednjih 10 godina predaje ekonomiju na nekoliko američkih univerziteta, gostuje po celom svetu i piše knjige. Njegovo najnovije delo iz prošle godine, Globalna nejednakost, svetski je hit među ekonomistima. Posebno interesovanje izazvao je jedan grafik koji opisuje kretanje nejednakosti u svetu i pomoću kojeg je moguće objasniti politička iznenađenja u 2016. poput Brexita i pobede Donalda Trumpa u Americi. Živi u Njujorku, gde predaje na fakultetu. Gospodine Milanoviću, hvala što ste došli na RTS. Hvala vama što ste me pozvali. Prva stvar koja mi se nametnula kada sam pročitao delimično vašu knjigu bilo je da vas pitam ide li sve dođavola? Pa to bi bilo malo suviše, da kažem, preterano. Ne mislim da ide dođavola. Mi naravno s neke tačke gledišta svet je sve bolji i bolji. Recimo, očekivano trajanje života je mnogo više danas nego pre 20 godina. Mi imamo mnogo više dobara na svetu. Svetsko siromaštvo se smanjilo. Kina, Indija, Indonezija, koje su nekad bile strašno siromašne zemlje, su sad bogatije. Pa čak i život u Evropi, u zemljama koje su sada, kažemo, u nekoj vrsti krize, ne u Grčkoj, ali recimo Italija, Francuska, Nemačka, je verovatno bolji nego ikada u istoriji. Ali vi ste svoju knjigu nazvali Globalna nejednakost. U Davosu se prošle nedelje raspravljalo o globalnoj nejednakosti. Što uopšte znači globalna nejednakost? Globalna nejednakost u stvari znači nejednakost između svih građana sveta, da kažem. U suštini ona nije različita nego recimo nejednakost unutar Amerike ili Rusije ili Srbije ili bilo koje zemlje, ali ovdje uzimamo kao jedinicu posmatranja svet. To je jedina razlika. Naravno, to znači da je mnogo teže doći do globalne nejednakosti jer moramo da uključujemo dohotke iz svih zemalja u svetu i da ih prilagodimo, nivou cena koje postoje tamo. Naime, da dohodak iz Indije ne može da bude tretiran jednako kao dohodak iz Amerike. Dolar u Indiji ne vredi koliko je dolar u Americi, vredi više. Vredi više, to je to. Znači, mi moramo da uzmemo to u obzir. Znači, dve stvari da uzmemo. Da dobijemo sve te ankete o domaćinstvima iz svih tih zemalja i da onda prilagodimo to u odnosu na nivo cena u zemlji. Ali zašto je to bitno? Zašto je važno uopšte istraživati tu nejednakost? Pa to je dobro pitanje. Ljudi kažu, i to je često postavljeno pitanje, i kažu šta mene interesuje globalna nejednakost. I to je neke tačke tačno, pošto vas interesuje nejednakost u zemlji u kojoj živite. Ali, s druge strane, kako se ovaj svet sve više, da kažem, postaje međuzavistan i globalizuje se i tako dalje. Ta globalna nejednakost isto ima utjecaj. Naime, globalna nejednakost u neku ruku predstavlja razlike između prosječnih dohodaka, između bogatih i siromašnih zemalja. To pak vodi ka migracijama. Znači, to je jedan od efekata toga. Drugo, zahvaljujući globalnoj nejednakosti ili recimo ono što ja radim i još nekoliko ljudi koji radi, mi možemo mnogo bolje da vidimo sadašnju poziciju Azije u odnosu na razvijene zemlje sveta. I to vidimo na ovom grafiku čuvenom, toj slonovskoj krivi koju ste vi na samom početku knjige dali i za koju kažu da je možda najvažniji grafik u 2016. Šta zapravo ta slonovska kriva znači? Možemo da je pogledamo i na ekranu. Da, vidite, ta slonovska kriva, ja sam je prvi put, da kažem, video na kompjuteru kad sam radio 2012. godine. I onda je naravno, onda je bila objavljena 2013. ali sad ove 2016. znači prethodne godine je postala, da kažem, hit. Zbog čega? Zato što ta krivulja pokazuje s jedne strane ovo u sredini. Znači vidite veliki porast dohodaka ljudi koji se nalaze... Zapravo ovdje dole vam se nalaze ljudi od 0 do 100
tu su raspoređena gde se ko od nas nalazi na listi bogatstva u svetu. Jeste, tako. Recimo, ako krenete od one, recimo, petice, znači to je 5 najsiromašnijih procenata ljudi na svetu, pa onda idete sve do brojke 100, znači 95 ili 100, to je znači oni najbogatiji. Recimo, gde bi Srbija bila na toj listi? Šta biste rekli? Pa znate što, opet tu nema Srbije kao takve. Ja ću vam reći da je Srbija, ali znači bit ćete vi tu, kao da kažemo pojedinac, i neki drugi Srbije i tako. Gde biste mene locirali? Srbija bi krenula otprilike brojke 40, a završila bi negde na brojci, recimo, 85. U tom rasponu? U tom rasponu, da. Znači, oni koji su najsiromašniji u Srbiji bi bili negde oko 40. podeoka svetskog, a oni najbogatiji, ali naravno ne jedan jedini čovjek, nego govorim da ima dovoljno tih ljudi, da grupa, oni bi bili negde možda 85, 89. A na ovoj gore liniji, tu se nalazi, na vertikalnoj liniji, tu se nalazi procenat rasta, odnosno koliko su rasli dohodci. Jeste, tu se nalazi procenat rasta između 1988. i 2008. i čak i 2011. u nekoj novijoj varijanti, ali ona je otprilike jednaka kao i ova i ovdje. I tu vidimo da je 2/3 ljudi u svetu u posljednjih 20 ili 30 godina imalo zapravo fantastičan rast dohotka. Da, to su ovi ljudi koji vidite recimo to da je ovaj najveći uspon krivulje u samoj sredini. Znači, tu su ti ljudi koji su skoro duplirali svoj dohodak. A ako pogledate, znači, ne samo te prosječne cifre, nego znači, stvarne cifre iza tih cifara, oni nisu samo duplirali, nego neki su porasli, nikome je dohodak porastao 3 puta, 4 puta, 5 puta. I onda postavite pitanje gde su ti ljudi, znači gde oni žive, ko su oni. I onda vidite da je u najvećoj meri, možda 90% ljudi koji su tu. To je Kina, Indija, Indonezija, Vijetnam, Tajland, znači uglavnom ljudi iz Azije. Koji su u posljednjih 30 godina strašno profitirali, znači, od ekonomije. Da, oni su, mislim, zaista kad vidite da je Kina, recimo, ona je naravno, da kažem, najbriljantniji, ekstremni primjer, ona je imala prosječnu stopu rasta, znači 35 godina po rastu od 8%. Vi onda jednostavno, kao što smo i vidjeli, u stvari, transformišete ekonomiju i ljudi koji su nekada bili, ko se još seća, znate, svi u onim plavim odećama i tako dalje. Danas imate u Kini ljude koji izgledaju potpuno jednako kao u Parizu, Londonu ili u New Yorku. Dobro, ali ko su onda ovi nesretnici koji se nalaze oko 70, između 65 i 70 i 80, recimo, koji padaju strmoglavo do jednom trenutku da skoro imaju 0 prinos dohotka? Da, vidite, njihova pozicija, da kažem, malo komplikovana. Evo zašto. Oni jesu nesretnici, kao što vi rekoste, u smislu da njihov dohodak nije porastao. Ili, recimo, da kažem, jedva je porastao. Ali oni nisu nesretnici u smislu da su oni siromašni. Pošto vidite, oni se nalaze na 80. percentilu svetskoj distribuciji. Znači, oni su relativno dobro stojeći, ali im je loše išlo u posljednjih 25 godina. To su većinom iz bogatih zemalja, ali ona, da kažemo, radnička klasa ili niža srednja klasa iz bogatih zemalja. To su znači ljudi koji su glasali za Brexit i za Trumpa, tvrde neki. Da, recimo kada pogledate, mislim, naravno mi ne možemo tačno kažemo da su oni baš svi glasali, jel tako? Ali kada pogledate neke rezultate i Brexita i Trumpa, ono što vidite to je, vidite da je sa većim nezadovoljstvom u odnosu na ekonomski sistem, koji pretpostavimo to nezadovoljstvo je veće ukoliko vaš dohodak nije rastao, a njihov dohodak u posljednjih 20 godina se jedva promenio. Znači da su to verovatno bili ljudi koji su glasali i za Brexit i za Trumpa. Zbog toga je ta vaša kriva hit u svetu, jer objašnjava tu mogućnost. Jeste, ali vidite, ima još jedan detalj u toj krivi koji je, mislim, značajan. Detalj je uspeh, ona druga tačka veoma visoka koju tu vidite, znači takozvana globalna elita. To je sam kraj grafika ovih 1% najbogatijih. 1% najbogatijih, 1 ili možda čak i 5% najbogatijih, koji su isto tako puno profitirali od globalizacije. Sada vidite, kad pogledate to, onda vidite recimo tu težinu pozicije ovih koji nisu dobili skoro ništa, jer jednostavno oni se nalaze priklješćeni s jedne strane od ovih nadolazećih srednjih klasa iz Kine i Azije, sa kojima su u konkurenciji oko poslova i svega ostalog, a s druge strane u svojim sopstvenim zemljama vide da su ovi na vrhu njihovih zemalja veoma dobro preživjeli i profitirali i nikad više para nisu imali. A ja sam tu gde sam bio pre 20 godina. Jeste, ja sam tu gde sam bio i ne samo to, nego vidim da s jedne strane oni koji su oko mene, znači koji su moji isto sugrađani, koji su na vrhu, njima izvanredno lepo i dobro ime, a ko zna šta mene čeka ukoliko se nastaje ovakva konkurencija sa Azijom. Zašto je
potrebno tu nejednakost u društvu smanjivati? Zašto nije dobro kada je ona prevelika? Znate šta, to vam je kao nešto da kažemo, kao neka, da kažemo, dve ekstremne situacije. Nije dobro kad bi bili, recimo, svi jednaki u smislu da svako ima istu platu i da nemate apsolutno nikakvi dobitak od toga što više radite ili više učite ili bolje investirate ili bilo šta. Ali nije ni dobro ako se pređe na suviše veliku nejednakost, jer šta ona znači? Ona znači da vi jednostavno svoju poziciju i poziciju dece, jer jednostavno vi ste u stanju da njima to bogatstvo koje ste napravili ostavite, da jednostavno ti ljudi više nemaju niti potrebu da rade. Oni uzimaju, monopolizuju sve glavne pozicije na vlasti ili recimo u privredi i tako dalje. Oni idu u najbolje škole i oni jednostavno formiraju neku, da kažemo, klasu ili kastu koja je, ili elitu, koja je potpuno neugrožena od, da kažem, stanja u ekonomiji, koja čak i nema mnogo razloga da se brine da li ekonomija ide napred ili ne. I koja nema interes da se ta nejednakost smanjuje, a pritom upravljaju. Apsolutno. To je ono što je dalje najveći veliki problem, što oni imaju interes u stvari da se nejednakost povećava, a s druge strane preko političkog sistema oni su u stanju da kažemo, da pod navodnicama da kupe politički sistem, da i taj politički sistem pravi odluke ekonomske koje su u njihovu korist i na taj način znači se formira ta neka sprega koju je veoma teško onda promeniti. Ima načina da se to promeni. Recimo, čuveni britanski ekonomista Robin Hood je još davno predlagao uzmite od bogatih i dajte siromašnima. Zar to nije rešenje? Jeste, mislim, na kraju krajeva celokupni sistem socijalnih transfera je, da kaže, neko takvo rešenje. Naravno, Robin Hoodovo rešenje je bilo van legalno, znači to je jednostavno otimačina. On je samo teo da reformiše fiskalnu politiku koja tad nije bila povoljna za siromašne. Da, ali takva fiskalna politika, naravno, kroz otimačinu se uvek, znači, obije o glavu, jer jednostavno znači da nikakva vlasništvo, niti bilo šta što ste stekli nije sigurno. Dobro, zašto da ne uzmemo samo od bogatih taj višak i prenesemo ga dole i dobijemo kao u fizici kada spojite dva suda pa se to sve izravna? Da, ako bi tako nešto uradili, onda bi se vratili na onaj prvi, da kažem, prvu ekstremnu tačku koja isto tako ništa ne valja, a to je da bi svi imali jednako i niko ne bi imao razloga onda niti da nešto sebi, mislim, poboljšava situaciju, niti da nešto unapređuje, niti da uči. Tako da, naravno, ni ta tačka nikako nije dobra. Na kraju u Srbiji ili u bivšoj Jugoslaviji mi nismo bili baš na toj tački, ali bili smo recimo u situaciji uravnilovke koja se pokazala kao prilično neuspešna. Ali mi moramo da, znači, se vratimo na Robin Hooda, mi moramo da imamo neku vrstu redistribucije i transfera koji su naravno povezani sa oporezivanjem najbogatijih i pogotovo oporezivanjem recimo ne samo prvo dohodaka od kapitala ili bogatstva. I to bi bilo rešenje, dakle, da bi se te nejednakosti malo negde primakle. Znate šta, rešenja nisu jednostavna, jer mi imamo jednu, da kažem, situaciju da je nejednakost u puno zemalja Zapada, ali i drugih, recimo Rusija, Kina i tako dalje, odmakla veoma, mislim, postaje veoma visoka. Prema tome, rešenja ne mogu da se nađu za godinu ili 2 dana. Ali ima, mislim, 2 vrste rešenja. Jedno je učiniti dostupnost obrazovnom sistemu i jednakog kvaliteta svima. Drugim rečima, oni koji su siromašni sredina moraju da imaju zaista mogućnosti da idu u najbolje obrazovne ustanove i da postanu uspešni i da dobro zarađuju. Svi ili neki? Oni koji su veoma dobri, koji su, recimo, zainteresovani to radi, koji su talentovani, koji hoće da rade. A to nije sada slučaj? Pa nije sada slučaj. Vi imate situaciju, recimo, pogotovo sad sa privatnim školstvom, koje je, naravno, u Americi naročito jako, ali postaje sve jače u Evropi, da vi imate situaciju da američka srednja klasa ne može da priušti da pošalje, recimo, 2 dece na univerzitete koje treba da plaća $50,000 godišnje. Ali ima drugi univerzitete? Ima drugih, ali onda idete na slabije univerzitete ili univerzitete koji nemaju takav, da kažem, prestiž i onda imate mnogo nižu platu. Tako se stvaraju već te razlike koje u stvari ne potiču od vašeg kvaliteta ili talenta, nego jednostavno od toga da li vaši roditelji imaju para da finansiraju univerzitet takav ili nemaju. I kako onda rešavate konkretno u obrazovanju problem? Zar ne bi rešenje bilo da se podigne kvalitet opšti univerziteta, da neka ostanu ovi najbolji, umesto da kažete dajte opet deo, da stvaramo novu elitu tako što ćemo sad po osnovu pameti, a ne po osnovu bogatstva dobijati
Ne, ja se potpuno to slažem. U stvari, rješenje jeste podizanje kvaliteta ovih, da kažem, uslovno loših univerziteta. I omogućivanje, znači, studentima da idu na jednako dobre univerzitete. Nije rješenje samo o tome da se formira nova elita koja će možda biti malo manje nejednaka nego sadašnje, jer bi došli neki iz siromašnih porodica i idu sve u najbolje univerzitete. Naime, ja baš mislim da je promjena znači, koristiti mnogo više državne univerzitete koji će biti ili besplatni ili ako neće biti potpuno besplatni sa malim će znači nadoknadama funkcionisati, da je to mnogo bolje rješenje. Ali mislite da neko ne može sa tog slabijeg univerziteta da da bolji rezultat? Da se recimo nadmeće sa onim koji je celog života imao vrhunsko obrazovanje? Ne, ja mislim da može i naravno da ima takvih situacija. Ima ih, nije to mislim da kažem da ste vi za ceo život garantovani u jednoj situaciji, u drugoj situaciji markirani. Ali hoću kažem da to nije dovoljno značajno. Vi možete imati možda 5%, 10%, 20% ljudi koji će se tako znači boriti, ali možda ovih 80% neće. Još jedna stvar o kojoj ste govorili bilo je nasleđivanje. A to je, vi ste veliki protivnik toga da čovek koji se rodi u bogatstvu automatski nasledi to bogatstvo. Zašto je taj transfer kapitala po vama važan da bi se ta neka nejednakost rešila? Pa mislim iz nešto sličnih razloga kao što smo govorili, recimo obezbeđivanje svima da idu znači, u jednako dobru školu. Zato što ukoliko vi imate ta princip da se bogatstvo nasleđuje, onda ti ljudi koji nasleđuju tako, naročito velika bogatstva, u stvari mogu da žive veoma dobro, bez ikakvog napora i truda. Zašto je to loše? To je loše iz dva razloga. Prvo je loše iz nekog etičkog razloga jer smatrate da na kraju krajeva svako treba da ima neki dohodak koji je manje više proporcionalan njegovom doprinosu. To je jedan etički. Ali drugi je, da kažem, konkretan ili, da kažemo, instrumentalan razlog. A to je, vi ne možete očekujete da će države da napreduju ukoliko, recimo, 10% stanovništva uopšte ne mora ništa da radi. Dobro, ali koji je motiv nekoga ko je spreman da radi, da pravi dohodak, nadajući se da će obezbediti svoju decu? On onda gubi svaki motiv da radi predano. U nekom trenutku kad stekne dovoljno za sebe, on odustaje i kaže baš me briga, idem na plažu i neću više ništa raditi i svet time gubi, zar ne? Ali to je okoliko bi mi oporezovali, znači, u nasledstvo na 100%. To je razumljivo. Onda bi, recimo, svako bi prestao i rekao bi, ako ćete mi oporezovati kuću 100%, mi uzmete, neću raditi. Mi govorimo ovdje o porezkim stopama, recimo, koje bi bile 1 ili 2%. Ili 5%. Znači, mi ne govorimo o tome da gro bogatstva bude oteto, nego jednostavno da postoji, znači, jedan deo tog bogatstva koji će biti transferisano državi i koji će biti transferisano ljudima koji imaju mnogo manje. I kome bi to bogatstvo bilo predato? Da li bi cilj bolji bio, ako kažete da rešimo samo ove najsiromašnije, dakle da niko ne umire od gladi ili recimo od zime, a onda kako se ko snađe? Zar to nije bolji onda princip? Znate šta, recimo, kod bogatstva imate jednu ovakvu mogućnost. Mislim, to je sada, to treba naravno izračunati. Tony Atkinson to pogledao za Englesku, kako bi izgledalo za Ujedinjeno kraljevstvo. Naime, ideja je sljedeća. Uzmete neku poresku stopu, da li je na 5 ili 3% i tako dalje. Celokupan novac koji bi se od toga, znači, realizovao, bi bio podeljen na fiksne dobitke koji bi išli svakome stanovniku koji napuni 18 godina. Prema tome, vi bi imali direktnu vezu između toga bogatstva koje je stečeno i koje je nasljeđeno i koje biva oporezovano i davanja neke mogućnosti mladim ljudima, a uglavnom, znači, mladim ljudima iz siromašnijih sredina, da imaju početak nekoga, da kažem, nekog novca koji će koristiti ili za studije, ili za kupovanje stana. Neki će ga, naravno, potrošiti možda na putovanja, znači, ne hoće novca otići, ali će ipak neko nešto dobiti. To sad govorite o garantovanom dohodku. To je isto što i garantovani dohodak ili ima neke razlike? Ne, ovdje je malo različito, jer u ovom slučaju vi dobijate u stvari jedan iznos novca jedan put u životu. Znači, dobijate, pretpostavimo da takva neka kombinacija postoji i vi kažemo... Kao regres? Kao regres, to je znači jedan dobitak jedan put u životu i to je gotovo. Recimo, kad ste 18 godina i treba da krenete znači, u školu, ne krenete, nego idete na univerzitet, je li tako? Vi onda dobijete recimo 10.000 funti, pretpostavimo.
I to je sve. Sada neko će tih 10.000 funti dobro iskoristiti, neko neće, ali svi će imati istu, da kažem, mogućnost. Gde je razlika u odnosu na garantovani dohodak? Garantovani dohodak je garantovani dohodak koji vam u toku celog života se isplaćuje. To je razlika. To je znači iz onoga tekućeg dohodka. Vi svakog meseca i svake godine imate ne znam koliko, recimo, možda i to bilo u Francuskoj, ne znam, recimo 1.000 evra ili takva neka suma. Ali nemate, ovo je razlika u tome što ovde dobijate jedan put. A jel mislite da je ta ideja garantovanog dohotka budućnost socijalnih davanja? Se ukine sve drugo, i penzije, i dečiji dodaci i ostalo, da ljudi dobiju samo tu garantovanu cifru, ali bez obzira da li rade ili ne rade? Kao prvo moram da kažem da to ako ima negde budućnosti, to ima u veoma razvijenim zemljama, jer su troškovi toga po mišljenju veoma veliki. Prema tome, za zemlje koje nisu razvijene kao recimo Srbija, mislim da je to apsolutno za sada nemoguće. Ali da, rekao sam, kažem, Finska je uvela, Švajcarska je odbila. Obe su zemlje jako bogate. Da. Ja mislim da je problem, tu ima jedan sledeći. Jedan je problem novca, znači da li je moguće imati takav dohodak za sve, garantovan. A drugi je problem što onda se celokupan sistem na kome je bazirano sve ono što mi danas imamo. To su znači penzije, nadoknade za nezaposlene, dečji dodaci i tako dalje, on mora da se menja. Sad, zašto je to jedna filozofska promjena? Jer vi vidite sa ovim nekim transferima, kao što su penzije, kao što je nezaposlenost, nadoknada. To su u suštini osiguranja, znači, koje vi plaćate. Vi plaćate od plata i dok radite jedan doprinos da bi vam garantovao, kao što plaćate recimo osiguravajuće kompanije, da bi dobijali nadoknadu za nezaposlene. A ovde bi u stvari taj dohod bio svima podeljen, je li tako, garantovan, i on ne bi imao, znači, više tu neku funkciju, to bi jednostavno bio dohodak koji svi dobiju bez obzira, znači, mijenja se filozofija sistema plaćanja. Ali zar se ne menja filozofija sistema generalno sa digitalnom revolucijom, sa činjenicom da ne znamo da li će sutra postojati radna mesta u fabrikama? Znate što, menja se svakako, ali mislim da postoji opasnost sa garantovanim dohodkom da se formira jedna vrsta, da kažem, podklase, lumpen klase, da kažemo, koji ne bi nikad ništa radili, koji bi bili zadovoljni sa tim garantovanim minimalnim dohodkom, koji bi se možda, da kažem, što ja znam, napijali, odavali drogama i tako dalje. Mislim da postoji ta opasnost. Ta opasnost uvijek je postojala čak i sa garantovanim dobijanjem od socijalnog davanja, znači, ali to je uvijek bilo na manji procenat ljudi koji su to dobijali. To su bili, znači, zaista oni najsiromašniji kojima je to potrebno bilo preživjeti. A ovde plašim se da bi na taj način imali jednu, da kažem, garantovanost, da kažem, nerada u suštini. Drugi problem koji postoji danas, a pojavio se u odnosu, recimo, na prvu industrijsku revoluciju, to je da je danas mnogo važnije gde ste rođeni nego u kakvoj ste porodici rođeni. Znači, čak i to ako ste siromašni u Americi bolje nego ako ste u srednjoj klasi, recimo u Indiji ili u Kini. Jeste, to je ono što je, da kažem, novo, jednostavno to što je došlo u međuvremenu između početka 19. veka i danas, došlo je do velikog raslojavanja između država. Drugim rečima, recimo 1820. razlika u dohodcima između najbogatije zemlje, znači društvenog proizvoda po stanovniku, i najsiromašnije je bila negde 3:1. Danas je ta razlika 100:1. I prema tome, čak i ukoliko ste vi relativno nisko plasirani ili možda čak na dnu plasirani u Engleskoj ili Americi ili Švajcarskoj, još bolje, vaš dohodak će biti značajno više nego možda neko ko je u srednjoj klasi u Maliju ili Indiji. Je li to onda jači generator migrantske krize nego, recimo, konkretno rat u nekoj oblasti i uopšte kako gledate na migrantsku krizu koja se sada odvija posljednjih 2 ili 3 godine u Evropi? Znate što, ja mislim da tu treba razlučiti apsolutno ovo što ste vi upravo rekli. A to je, znači, kriza koja je rezultat rata, koja je kriza koja je, da kažem, naravno loša i pogotovo je rat užasna stvar, ali hoću kažem, to su događaji koji su jedinstveni. Prema tome mi za to imamo, to je problem azila, to je problem rata, to imamo, znači, već instrumente koje postoje. Ono što dolazi, što je mnogo značajnije, a to čak vidimo i ovde, jer vidimo kad se pogledamo ove izbeglice, to su izbeglice koje su često iz zemalja koje nisu neophodne u ratu, nego su jednostavno zemlje koje su u jednom haosu i da je dohodak veoma nizak. Mislim da je to ono što je glavni problem i to je ono što će ostati, ne želim da budem baš ovako alarmističan, ali 100 godina. Ali zašto je problem ako kvalitetni neki ljudi
dolaze u neke druge zemlje da bi radili jer ne žele da žive loše u svojoj zemlji. Ne, nisam htio da kažem da je to problem, da je to nešto loše. Nego hoću da kažem da će to biti problem apsorpcije od strane Evrope. U tome je problem. Mislim, jednostavno Evropa nije sposobna da apsorbuje neke takve, znači, prilive, naročito iz Afrike, koji bi možda bili, recimo, da kažemo, 3 miliona ljudi godišnje. U tome je problem. Inače, sa tačke stanovništva, globalne nejednakosti ili smanjenja globalnog siromaštva, to je veoma dobra stvar. Kako ljudi, bili ste prošle nedelje u Ljubljani i u Moskvi, kako ljudi reaguju na različitim mestima na ovo što pričate? Jel se prepoznaju na različiti način? Plus i od Cirihu, koja je pak drugačija, da kažem, sredina i od Ljubljane i od Moskve. Znate šta, uglavnom ljudi reaguju prilično slično. Ne bih rekao da to reaguju različito, jer i mi govorimo manje više ljudima koji su nama slični. Mislim, moramo i to prihvatiti. Mi govorimo o jednom sloju koji je prilično globalizovan i taj sloj je veoma svestan ovih problema koje smo upravo govorili sa ovom slonovskom krivom. Tako da većina ljudi reaguje slično. Naravno, imate razlike. Recimo, Švajcarska je izvanredno bogata zemlja. Tu su bili ljudi koji su se mnogo više bili zainteresovani pitanjima kao, recimo, 4. tehnološka revolucija, da li će automatizacija sve poslove pokriti, znači ljudi će ostati bez poslova i tako dalje. Kod Rusa je možda, možda je bilo više interesa za poziciju na kraju Rusije, jer se ono što je zanimljivo, vi imate sada vraćanje tih nekih realnih dohodaka, kada pogledate celu Evroaziju, oni su najveći na dva ekstrema, to je znači zapadna Evropa i sada ona pacifička Kina. Znači, Rusija se pojavljuje tu neka, znači, srednja, veliki deo te središne evroazijske mase koja je relativno siromašan u ovo odnosu na dva kraja. Moram vas pitam, Amerika je definitivno dobila Donalda Trumpa za predsjednika, on je inaugurisan. Kako ocenjujete ono što je rekao na samom početku svog mandata? Pa on je rekao prilike ono što naravno je govorio i ranije. Osnovni problem je sljedeći. Da li on može te stvari o kojima govori da uradi? I ne samo da li može, mislim, pitanje je veliko i legalne tačke gledišta, da li on može da menja stvari u Svetskoj trgovinskoj organizaciji, da li može da ponovo pregovara o nafti sa Kanadom i sa Meksikom, nego jednostavno da li i politički može to da uradi. Naime, neke od mera o kojima on govori će svakako pogoditi američki biznis, znači američke firme. Jer ne treba zaboraviti, mi govorimo kineski izvoz. Ogromni procenat od kineskog izvoza u stvari američke firme koje su investirale u Kini i koje to izvoze. Onda dalje, kada pogledate, kada je on već pomenuo da će staviti kao veće carine na kinesku robu, to će strašno pogoditi američke velike kompanije koje prodaju, znači kao prodajne lance. Jer, naravno, njihovo će biznis opasti. Naravno, ako porastu cene kineske robe, mnogo će manje ljudi da je kupuje. Prema tome, svaki od tih poteza će imati neke svoje pristalice, ali će imati isto tako velike oponente i veliku opoziciju unutar američkog poslovnog sektora. Ali vi nećete napustiti Ameriku zbog njega? Zbog Trumpa neću. Samo mi za kraj recite, počeo sam sa pitanjem da li svet ide dođevola, a završio bih sa pitanjem da li će nam biti bolje. Ovo je mnogo teže pitanje. Za ovo dođevola sam veoma lako odgovorio. Mislim da je to bilo preterano, pošto svet u stvari se u neku ruku mnogo popravio. Ali nejednakost, te velike razlike koje postoje, onda napregnutost između geopolitičkih velikih sila, recimo Kina protiv Amerike, Rusija protiv Amerike, Evropska unija koja je u jednom velikom neredu. Sve su to znaci koji su veoma loši. Prema tome, ja ne mogu baš da budem i nisam optimista za budućnost. Lakše mi je da budem, da kažem, relativan optimista za prošlost, ali za budućnost nisam, jer se ovo sve veoma dosta loši znaci. Branko, hvala vam na razgovoru za RTS. Bio ovo Branko Milanović, ekonomista, svetski stručnjak za globalnu nejednakost i siromaštvo.